Kao što smo mogli da čujemo, voda je uzrokovana i u sistemima za vodosnabdevanje grada Pirota. Imamo čak izveštaje iz Bele Palanke i Niša, ali pošto smo gradski štab za Pirot, pre svega smo se skoncentrisali na te rezultate i uzrokovana je voda iz reke Nišave. Svi rezultati su više nego dobri, to je zaista dobra vest. A od juče popodne možemo da vidimo i rezultate prisustva amonijaka u vazduhu online, što se tiče grada Pirota. Ta mobilna stanica je, zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, postavljena u industrijskoj zoni. Svi ljudi mogu online da vide te rezultate. Adresa je pirot.košava.net, mobilna stanica Pirot, i tu mogu ljudi da vide i rezultate drugih parametara, kao što su PM čestice, ali trenutno najinteresantnije je naravno koncentracija amonijaka. Granična neka vrednost je 100 mg po nekom parametru, a rezultati ne prelaze 18, je li tako, Stefane? 17 je prosječna vrednost, dakle, daleko ispod referentnih vrednosti. Na osnovu tih rezultata i kvaliteta vode i vazduha, mi smo uputili izveštaj Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut i mi ćemo u toku dana po prijemu izveštaja odlučiti da li ukidamo preporuke i naredbe koje važe za to da radne organizacije ne rade i da škole i vrtici ne rade. Dakle, sad čekat ćemo zvanične izveštaje i Agencije za zaštitu životne sredine i Instituta Batut, a onda ćemo o tome glasati tokom dana. Za sada sve ide u prilog tome da se situacija vrati u redovno stanje. Što se tiče same vanredne situacije, to još uvijek nećemo ukidati, dok cisterne i vagoni ne budu uklonjeni sa lice mesta i sledeća krizna situacija, potencijalno, nadam se da neće biti i stvarno, je kada počnu da se uklanjaju ti vagoni. Zbog toga je neophodna bliska saradnja između sektora za vanredne situacije, Uprave za infrastrukturu Železnice Srbije i MUP-a Republike Srbije. To očekujemo u narednim danima. Dakle, do tada nećemo ukidati vanrednu situaciju, ali sve su prilike da ćemo vratiti ljude redovnom životu.